Sigurno da smo kao ekipa malo stisli redove posle tog poraza, izvlačimo i neko samopouzdanje posle, pa mogu da kažem, sasvim solidne partije u Leskovcu protiv veoma jedne dobre iskusne ekipe. Mislim da ova ekipa rasti i tek će rasti iz utakmice u utakmicu, što i pokazujemo, čini mi se, na terenu. Svako sledeće kolo je bolje od prethodnog, što je najbitnije. I mislim da će rezultati sigurno doći, pošto naša situacija nije alarmantna toliko, ali iskreno nije ni baš najbolja. Ova utakmica protiv Novog Sada na našem terenu, protiv ekipe koja je bod iza nas, mislim da pobeda u sledećem kolu znači mnogo što se tiče i odvajanja od dna tabele i približavanju play-offu. Osetio si kakva je atmosfera kada se pobeđuje na domaćem terenu, tako da sam sigurna da imate još jedan razlog više sutra za nova tri boda pred publikom na stadionu Radomir Antić. Apsolutno, to je stvarno, nije floskula, ali oni su stvarno naš 12. igrač i nosili su nas prošlo kolo kod kuće, mi smo prihvatili to, nakačili smo se na tu energiju i rezultat je pokazao sve. Kako ti se čini život u Srbiji i u samom Užicu? Meni je sve u redu, dopada mi se Srbija, sviđa mi Užice i svi uslovi na Užicu što imamo, dobro smo trenirali i dobro uvijek treniramo i imamo sve uslovi za dobar rad. Prošlo kolo, kao što smo već rekli, nažalost smo poraženi od ekipe Dubočice. Sutra nas očekuje utakmica protiv ekipe RFK Novi Sad. Kakva su tvoje očekivanja? Dobro smo igrali, mislim, u Leskovcu. Mislim, zaslužili smo minimum bod od njih, ali dobro smo radili ovu nedelju, radili smo na greškami. Znam, Novi Sad je dobra, kvalitetna ekipa, očekiva se dobra, teška utakmica. Ali moramo sutra da dobiti ih zato što igramo na domaćem terenu i ispred naših navijača.